zaštićenih računa i problema, mislimo da je pravo vreme da održite ozbiljan sastanak. Već znate da je veoma važno da na ovim sastancima budete iskrene i otvorene, a sada je posebno važno da rešite sve probleme u međuljudskim odnosima i da u novu godinu uđete raščišćenih računa. Praznici su već tu, praznična euforija bi trebalo da se širi zadrugom, a većina vas ne samo da ogovaranjem i tračaranjem pokazuje koliko pokazujete koliko ste sebični, samoživi i nedarežljivi. U posljednjih par nedelja većina vas je pokazala kakvi ste domaćini, a vidjeli smo i da je redko ko zainteresovan da lepo dočeka nove zadrugare da im pomogne i olakša prve dane u zadruzi. Od toga da je bilo malo onih koji su im ponudili hranu, od toga da skoro niko nije hteo da im pozajmi novac dok ne dobiju svoj, a da ne pominjemo činjenicu, ljudi, da mogu završiti, gledajte. A da ne pominjemo činjenicu da na primjer Banetu nije palo na pamet da bi bilo fair da i Anđela kao novi učesnik koji nema ništa dobije priliku da ide u kupovinu. Prišlo je taso na skupcanju. Nejasna situacija, sve nedoumice i sve nerašićene odnose rešite kako bi zadruga mogla da funkcioniše i kako biste u novu godinu ušli bez repova, starih problema i po mogućnosti dugova. Po mogućnosti dugova. Nadamo se da već znate da na porodičnom sastanku treba da svi prokomentarišete dešavanje u zadruzi, da kažete šta vam smeta i čije ponašanje vam najmanje prija. Svačije! Odmah podržite porodični sastanak i otvoreno porazgovarajte o svemu što se prethodnih dana događalo, jer na sva ogovaranja govore da imate očiglednu potrebu da pričate o tome. A mnogo je više fair da tu radite otvoreno i pred svima. Veliki šef. Samo kažem, ja sam poslao Tasu u prodavnicu, on je kupovao za Anđelu i njim, tako da je. Kija, Mića, Nena. Dobro zna. Što se tiče ulaska u novu godinu, da budemo ono kao čisti, sve nesuglasice koje sam imala sa nekim, što se tiče moje strane, ništa to meni nije toliko predstavljalo problem, ne kažem s druge strane da nije, ali sa moje strane nije da bih kao morala nešto da čistim da uđem u novu godinu, nije mi ništa toliko bitno, imam milion svojih problema što vi svi znate, koje ja treba da rešavam, da bih sad bavila se sa time, kao što sam imala sa Banetom, lupam raspravu oko toga kakav je on bio kao vođa, što sam ja naravno osudila neke postupke i sve, ali verujte mi da mi to uopšte nije bitno. Da bi sad nešto se razmišljalo o tome, ja sam njemu rekao svoje mišljenje i smatrala sam da neke stvari nisu u redu i nazvala sam ga kako...